Gdje ste, bre, ljudi? Evo nas ponovo u Aca Gaming. U ovoj epizodi ćemo najaviti još jedna najava. Ako hoćete Minecraft Miniature Pocket Edition na serveru Lazebot 0.11.1 verzija Build 12. Ako hoćete to da igramo, ostavit ću moj Facebook kako se zovem na Facebooku, a vi me potražite i napišite mi kako vi možete da dođete na serveru da mi igramo. I to je to. I to je to, ljudi. Znači, vi mi napišite u komentarima kad možemo da igramo mi. Znači, ne u komentarima, može i u komentarima, eto. Ali ostavit ću i moje ime za Facebook. I požurite, ljudi, može i večeras, može i sutra. Večeras celu noć ludujemo, pošto sutra ne idemo u školu i celu noć snimat ćemo malo više epizoda, ali ne večeras. Večeras ćemo snimati ovu zadnju, prethodnu. Ako već neko hoće da igra na serveru, bit će još jedna epizoda sa njima kako igramo. I to je to. Vidimo se u sljedeći klip. Pozdrav, ljudi. Ćao.